Pa dobro, ja samo da kažem kakve su vremenske prilike ove godine vladale i koju smo agrotehniku tu primenili, je tako. Prvo, imali smo problema s jeseni u pripremi parcele, to se i vidi, znači na neki način po pšenici. Tek 25. oktobra negde su pale prve kišće kod nas, ako se sećate, tu je palo nekih 30-40 litra po metru, što je jer je vladala leća suša i nismo mogli, znači, u onom prvom optimalnom roku, odnosno u glavnom optimalnom roku da zasejemo pšenicu, pa smo onda brzo uradili pripremu i setvu i setva je ovde obavljena 8.11. znači onaj neki tolerantan rok, kako mi kažemo. Ipak imali smo dužu jesen i solidne vremenske prilike tokom zime, da je pšenica na neki način na vreme nikla s jeseni. Imali smo sneg u toku zime, a znamo da je za postizanje visokih prinosa i dobro da pšenica tokom zime ima i tu fiziološku pauzu, znači ni 2000-te i kad je bilo toplo i pšenica i strna žita ne vole kad prođu kroz zimu, znači bez fiziološke pauze, znači i to smo imali na neki način. I sve do 10. aprila su vladali neki fine vremenske prilike za strna žita, a onda nas je, da tako kažem, dotakla ova prolećna suša, pojavile su se pukotine u parcelama i tu je, znači, isto prevremena na neki način prekinuto bokorenje i tu se ovo primarno stablo i sekundarno malo odvojili, pa imamo tu, znači, pojavu pšenice na dva sprata, što se vidi u parceli. Ali u svakom slučaju, ova kiša sada od nekih 70 litara po metru znatno poboljšava situaciju i sada će se produžiti nalivanje zrna i ako budemo imali sreće da ne padaju kiše kada pšenica uđe u punu zrelost i žetvu obavimo na vreme, očekujem da pojedine sorte prebace 5 tone po hektaru, a vidjet ćemo, kažem, kad padnu prvi otkosi. I evo, to je otprilike to što se vremenskih prilika tiče. Što se tiče, kažem, stepena agrotehnike, bacili smo normalno 300 kg MPK pre setve i plus 50 kg uree. To praktikujemo, znači, s jeseni da unesemo 350 kg đubriva. I 6. marta smo uradili prolećno prihranjivanje sa 220 kg amonijum nitrata po hektaru. To je, znači, agrotehnika. Od korova nismo prskali, jer pšenica dosta jaka je i nije pustila korov, evo vidite, bez primjene, znači, herbicida u pšenici, što je dobro. Imali smo problem sa napadom štetočina, kao i vi što ste imali problem na vašem području. Tamo nam je ovas znatno oštetila pijavica.